događaj iz nekoliko razloga. Svakako, naravno, zbog trajanja Galerije Matice Srpske i njene važnosti generalno kao institucije za srpski narod i ovaj prostor, ali svakako je važno i u kontekstu Evropske predstavnice kulture iz razloga što zapravo mi gradimo kapacitete. U ovom mostu nade koji smo beležili ovu godinu, gde zapravo vodimo računa o prostorima i ljudima i građanju publike u tom smislu, važno nam je da zapravo umetnost i kultura se očigledno menjaju u vekovima koji prolaze, a to galerija na najbolji mogući način pokazuje. Otuda i kultura i umetnost 21. veka takođe se transformiše. Taj izlazak umetnosti van institucija i zidina samih u kojima se nalaze jesu novina i jesu stvar koje zapravo pokazuju da publike uvek ima, samo je treba na odgovarajući način prići. Ovo je jedan primer u kome smo želeli da kroz učešće na ovom otvaranju pokažemo da zaista ima potencijala za kulturu i ima potencijala za transformaciju i samog grada, završno sa 2021. godinom koja će biti zapravo, ja se nadam, samo početak.